Sa evropskog prvenstva u rvanju, koje je održano u Bukureštu, Srbija se vratila sa jednom medaljom. Aleksandar Komarov postaje šampion u kategoriji do 87 kg u grčko-rimskom stilu. Imao je veoma težak žreb, ali je postigao svih 5 trijumfa. Savladao je u finalu Turčina Alija Čengiza. Pa ispal me, nemam sreću u žrebu, ispali jako teški protivnik i tako. Bilo mnogo teško i ja jako zadovoljan što sve to smog izdrže. Na putu do finala Komarov je redom pobedio Martinasa Nesmevičiusa iz Litvanije, Ištvana Takača iz Mađarske, Ukrajinca Žalna Belenjuka i Islama Abasova iz Azerbejdžana. Bilo mnogo veliki pritisak sa svih strane i hvala što sve to izdržali. Kada je završilась, kada meni podigli ruku, ja sam bil samo srećen što sve to završilo i ja bil na istom puti koji treba da izdržam. Koga biste još pomenuli, kome sve dugujete zahvalnost za ovo zlato? Pa naravno moje ženi, velika svaka čast je za to što ona dovela meni u Srbiju, pokazala me što to tako lijepo država i ja samo oduševljen Srbiji. I savezu, i trenerom, i selektorom, i svim ljudima koji pomogli mi da dobiti ovu zlatnu medalju. Rus iz Sankt Peterburga oženjen je Srpkinjom i živi u Kragujevcu. Pokušat će da se kvalifikuje i za olimpijske igre u Parizu. Za 40 dana bude turnir kvalifikacioni za normu. Samo čekam sad neki papiri što bi sve to rešeno bilo i nadam se što mogu da učestvuju tamo i moja cilj sad da uzmem normu. Tako je. Samo napred pratimo vas. Samo napred. Hvala vam. Izvanredan početak reprezentacije. Sljedeće nam je pripreme u Danskoj imamo i idemo u te kvalifikacione turnire Baku i Istanbul i tu se nadamo još bar jedno, 2-3 revača da ćemo obezbediti plasman za olimpijadu. Olimpijada nam je trenutno prioritet i svi smo usmereni ka tom turniru. Najuspešnija mlada sportistkinja Srbije u 2023. Angelina Topić dobro je započela i ovu godinu. Na atletskom mitingu u Banskoj Bistrici u Slovačkoj postavila je novi nacionalni rekord u dvorani. Skočila je u vis 1,97 m, osvojila je prvo mesto na mitingu, a ujedno je popravila i lični rekord u dvorani. U februaru su održana 2 Grand Slema za džudiste i džudiskinje. Najbolji rezultat ostvarila je Milica Nikolić koja je u Baku osvojila srebrnu medalju. U finalu kategorije do 48 kg izgubila je od Šveđanke Tare Babuflat. Pre toga je u Parizu Aleksandar Kukolj bio treći u konkurenciji takmičara do 100 kg.